vidjet ćemo da urgentno nabavimo jedno sanitetsko vozilo kako bi, ajde da kažem, zakrpili tu rupu u tom delu funkcionisanja doma zdravlja. Od nove godine sam uveren da ćemo rešiti da i nađemo sredstva, imat ćemo sredstva da obezbedimo dodatno dom zdravlja sa nekoliko vozila koje budu najneophodnija. Pokušat ćemo i od pokrajine da dobijemo neko vozilo, onda kako bi dobili ukupno 4-5 vozila, ti koji je njima potrebno, onda bi vozni park izgledao pristojno.